Postoje stvari koje mi ne možemo da kontrolišemo, na primjer kako će biti vreme danas, kakva je nečija logika, kako se ponaša ta osoba. I to je bitno da držimo na umu pre nego što spojašnji događaji ili spojašnje stvari utiču na nas. Ono što možemo da kontrolišemo jeste naš stav kada se desi nešto, šta ćemo sa tim. Da li ćemo dopustiti tome da utiče na naše samopouzdanje, mentalno zdravlje, emocionalno stanje ili ne. Mi lako možemo da ulazimo u te rasprave sa drugim ljudima o tome kako oni trebalo bi da razmišljaju ili da se ponašaju. Možemo da iznesemo neke argumente, mi možemo da objasnimo svoju logiku, ali nije pod našom kontrolom da menjamo tuđi način razmišljanja. I to je ok zato što i oni imaju pravo na sopstvenu logiku, čak i da se ne slažemo sa tim. Znači kada se dešavaju stvari ili vidimo nešto što nije direktno pod našom kontrolom, onda je ok da se setimo šta jeste i da vidimo kako bismo mi voljeli da reagujemo na to, kakva osoba bismo voljeli da budemo u tom trenutku. Hvala lepo na pažnji i želim svima prijatan dan.